Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo jedan zadatak gde je potrebno da nađemo ostatak pri deljenju polinoma sa x plus jednom polovinom koristeći Bezuov stav. Što se tiče Bezuovog stava, on nam kazuje da kada imamo neki polinom p od x i kada želimo da ga podelimo sa nekim polinomom x minus a, dobit ćemo neki količnik i dobit ćemo neki ostatak. Ako bismo želeli da vidimo koliki je taj ostatak, onda ćemo tražiti vrednost polinoma u tački A. Dakle, vrednost polinoma u tački A će nam dati informaciju koliki je taj naš ostatak. Drugim rečima, za početak u ovom našem zadatku imamo da nam je ovaj delilac zapravo x minus a, i da bismo dobili koliko je a, onda ćemo to x plus jedna polovina da izjednačimo sa nulom. X će biti jednak minus jednoj polovini i sad ćemo da uvrstimo to x jednako minus jedna polovina u ovaj naš polinom p od x. Dakle, sad ćemo tražiti polinom u tački minus jedna polovina. Drugim rečima, u ovom našem polinomu, svuda gde vidimo x, pisat ćemo minus jednu polovinu. Dakle, x na četvrti će biti jednak minus jednoj polovini pa na četvrti plus 2 puta x na treći će biti jednak minus jednoj polovini pa na treći minus 3 puta x na kvadrat će biti jednak minus jednoj polovini pa na kvadrat plus x će biti jednako minus jedna polovina i na kraju minus 1 prepišemo. To je dalje jednako minus jedna polovina pa na četvrti, to je kao da smo 4 puta množili minus jednu polovinu sa samom sobom. To je dalje jednako, s obzirom da imamo paran broj minuseva, rezultat je plus, sve jedinice kad množimo dobija se 1, 2 puta 2 je 4, 4 puta 2 je 8, 8 puta 2 je 16. Dakle, dobit ćemo da je rezultat ovog prvog razlomka na četvrti 1 šestina plus 2 puta minus 1 polovina pa na treći, rezultat će biti negativan pošto imamo neparan broj minuseva, 1 kroz 2 puta 2 4 puta 2 8 minus 3 puta minus 1 polovina na kvadrat, minus i minus će dati plus 1 polovina na kvadrat je 1 polovina puta 1 polovina, odnosno 1 četvrtina. Ovde imamo plus minus jednu polovinu, oslobađamo se zarade, plus i minus daju minus, dakle bit će minus jedna polovina i minus jedan. To je sada dalje jednako, jednu šestnestinu prepisujemo, plus ovu dvojku možemo napišemo u obliku razlomka kao 2 kroz 1 i pre nego što pomnožimo ova dva razlomka, skratimo 2 i 8 sa 2, ovde će biti 4, ovde 1. Dakle, od svega ovoga ovde nam ostaje samo minus jedna četvrtina. Neće biti plus, nego minus jedna četvrtina. Minus, ovdje imamo 3 puta jednu četvrtinu, to je minus 3 četvrtine. Opet možemo ovu trojku, dakle, da napišemo kao 3 kroz 1, pa množimo trojku sa jedinicom, jedinicu sa četvorkom. Zatim imamo minus jedna polovina i minus 1. Ajde, za sada ću samo da ih prepišem, s tim što ću ovu jedinicu da napišem 1 kroz 1. I sada želimo ovo sve da izračunamo na taj način što ćemo sve da proširimo. NZS za 4, 4, 2 i 1 je 16, tako da ćemo sve ove razlomke da proširimo. Ovu jednu četvrtinu ćemo proširimo sa 4, takođe i 3 četvrtine širimo sa 4, jednu polovinu proširimo sa 8 i jednu jedninu sa 16. Dakle, jedna šestnestina se prepisuje, minus jedna četvrtina množimo sa četvorkom i gore i dole, dakle to će biti 4 šestnestine, minus 3 puta 4 je 12, 4 puta 4 je 16, minus 1 puta 8 je 8, 2 puta 8 je 16, minus 16 šestnestine. To je dalje jednako. Sada ćemo ovde samo ovo da izračunamo, dakle imamo 1 šestnestina minus 4 šestnestine minus 3 šestnestine, minus 12 šestnestine minus 8 šestnestine minus 20 šestnestine i ajde minus 16 šestnestine da prepišemo, to je sada dalje jednako. Ova dva kada saberemo, s obzirom da su istog znaka, dobijemo da je to minus 23 šestnestine minus 16 šestnestine, odnosno to je dalje jednako minus 39 šestnestine, što znači da je vrednost ovog polinoma u tački
minus jedna polovina jednaka upravo i ostatku u toj tački. Dakle, naš ostatak pri deljenja polinoma p od x sa polinomom x plus jedna polovina je upravo ovo minus 39 šestnestine. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da ga lajkujete i da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje!